Kada je riječ o Miljeni Kulić i bebici, situacija između njih jako je skandalozna, dramatična, tako je bilo i u reality programu. U jednom momentu Miljana Kulić i bebica su se toliko svađali da više se nije znalo ko što radi. Te bebica nju poliva vrelom kafom, ona njega vrelom vodom i situacija je bila jako, jako dramatična u najgledanijem reality programu. Međutim, u jednom momentu bebicu su izveli članovi obezbeđenja iz bijele kuće kako bi spriječile sukob. Bebica i Miljana Kulić imaju nezapamćenu scenu u najgledanijem reality programu i niko zbog tih scena nije mogao da ostane imun. U jednom momentu Miljana Kulić je i vrištala na sav glas, vrela kafa, a javnost je bila mnogo zabrinuta zbog nje. Isto tako ona je navodno polila bebicu vrelom vodom. Situacija je toliko eskalirala u najgledanijem reality programu da su svi bili u neviđenom šoku i da niko nije mogao da povjeruje da se tako nešto dešava. Miljana Kulić i bebica imaju turbulentan odnos, to smo naravno sve propratili, sve smo to vidjeli, ali u jednom momentu Miljana Kulić je i vrištala na sav glas, a članovi obezbeđenja su izveli bebicu napolje, pa tako da se malo i smiri, da se malo ohladi, da se nakon toga svega vrati u bijelu kuću. Miljana Kulić i bebica napravili su nezapamćen karambol u najgledanijem reality programu, vrištali su na sav glas, a kažu neki da bebica hoće da diskvalifikuje Miljana Kulić iz reality programa i da pokušava na ovako način neki da izrevoltira miksi, da uradi neke stvari, da se sama diskvalifikuje iz najgledanijeg reality programa. Da li ćemo to poći za rukom ili ne, to ćemo da vidimo, ali mnogi krive Miljanu Kulić zbog njenog užasnog ponašanja, nasilnog ponašanja i kažu neki možda je vrijeme da miksi ide kući. A da li je, to ćemo da vidimo.